ovo je sjajevica, na brzinu ću to ispričati. Došao je da kupi lozu, došao je, rekao, dobar dan, je li imate lozu na trafiku? Došao, kaže, dobar dan, imamo, dajte mi jedan lozu, kaže, da mu podsjeba, kaže, ne, mora da se završava na 64 zadnja dva broja. Kaže, molim, na 64 da se završe zadnja dva broja. Kako bre? Pa kaže, 64 bude zadnja dva. Pa gde kaže da nađe to? Ne znam, moraš da nađeš. I ovaj pretorio celu trafiku i našao neki loz koji se završao za 64 i dao mu loz i otišao Ciga i posle, kada je bilo izvlačen, Ciga dobio 2 miliona evra. I došao Ciga sad, kada je uzao lovu, dođe kod njega, nosimo 2000 i kaže, evo brate, da te častim, pošto kod tebe sam kupio loz, znaš, ipak zaslužio si. Ma ovaj kaže, ma slušaj, ne treba mi 2000 evra, reci mi samo, kako si, znao će da bude 64. E, brate, kaže, a ti kažem, spavam ti jednu noć, kaže, i sanjam jedno veliko, veliko belo polje, kaže. A na tom belom polju ide 7 belih konja. A ovaj gleda, a na tih 7 belih konja jaše 7 najlepših devojaka. I sad gleda, kaže, i? Pa pomnoži. Šestdeset četiri. To je to.